Samoća može biti teška, pogotovo u poznim godinama. Ali Miladin Milovanović iz sela Srezojevci izgleda da je lako podnosi samo zato što ima sjajnog prijatelja. I to koji mu peva izutra, na podne i uveče iznad glave. Miladina su odavno stigle godine, a ova staračka, usamljena duša samovala je u prizemljuši, u pristranku sela. A onda se pojavio pevač Lepi. I on je ostao sam, a tri puta glava mu je bila u torbi. Sva tri puta od celog jata samo je on preživeo susret sa zverima. Miladina i Lepog sudbina je tada spojila i od tog trenutka su nerazdvojni i veliki prijatelji. I često na seoskom sokaku možete sresti čudan dvojac koji se vraća iz prodavnice ili komšiluka. Gde ste bili vas dvojica sad? Jedi sam u komšiluku gore na kafi. Ti je pjevac, on te prati? On prati u stopu mene. I sad ja odavljam u kuću, on je zanom u kuću i ne napustao mene nikud. Srodili ste se godinu dana više, pa ti skoro si ga gajio kao pile, jel? Pa baš tako, pa kao pile se gajio ga. I posle kad je ostao sam, on je sam nam ostao i tako. Tako smo mi razgovarali, ja sam, on sam bio, ja sa njim. I tako smo... A je moguće da je tako pjevac pametan? Šta si ti primetio? On, ja nisam mogu da verujem da ovako živina, od živine možda. Znam ja stoke sam imao ranije druge, ali da prati ovako, to nisam imao nikad do sada u životu. Pele ga pjeva, vidiš? Pjeva Lepi, pjeva Lepi, ajde. Miladin i Lepi su i cimeri koji dane provode u zajedničkom dnevnom boravku. Znači, on je rastao sa tobom? Rastao sam, nisam išao posle gore kad je ostao sam. A znači, preživio je, mogo i onda... Pa kažem, preživio on je podavio one druge kokoške, on ostao sam. Zato je kažem, zato sam ga posle i toliko i pripitomio i voleo. I on je u kući sa mnom bio u sobi, u kući je spavao tamo u brvaži, tu nikud on nije išao. Kod god ja koračem popolju, on u stopu mene pratio. U stopu. I uvek te prati? Uvek, ma uvek. Nekad i ne vidim, ja odem nešto, donesem drva ili nešto, on me nađe, jedan je kod me i kod mene. Ja se vraćam, on sa mnom. Ma sa mnom nije se odvajao nikud. Ja ga zovem Lepi sad, kako mi je ostao sam sa mnom. Lepi moj, Lepi. A imao kokoške, sa njom imao i pjevca još jednoga. I on je odavilo i pjevca onoga i kokoške, podavilo je samo on mi ostao. Ja ću ići sa pustim gore da naranim, on sam, one mrtve sve. I ja posle uzmem dve kokoške kod Nade gore, ponovo. I njega vratim gore i pet dana i one dve kokoške podavi, on opet ostane sa mnom. Znači dva puta mu glava bila u torbi? Dva puta on preživio smrt, su kažu. I sa mnom posle bio do sad stalo, eto sad neki dan. Sam opet kupio sam pet kokoške, sad je sa njima. I opet je s tobom, on neće od tebe, jel? Pa, to je, ma kaže, u stopu mene pratio, u stopu, kod god mrzne. To je čudo Božije. Voliš li ga? Kako ga ne volim, ja sam sa njim razgovarao, ja sam, on sa mnom bio.
Ja sam sa njim pričao kogod sa nekim ovako. On je sa mnom u sobi, u kući, napolje kad izajem, on za mnom ide. Pa ja sam njim sa tamo razgovarao, nikoga da imam drugoga. Sam sam ja u kući i on sa mnom, ja sa njim pričam. I kažem kogod da je nek se iksan, tako je sa mnom on bio. Pa gde spava? Kad ti spavaš, gde on spava? Ovdje u kući, iza vrata ima gore, popenje se i on tu u noći. Isto čim ga poštajem, on odmah usao kod mene. Ja preko dana legnem ovdje, on dođe kod mene. Tu legneš, jel? Tu legne kod mene i tu je. I gde on dođe? Ovdje. Ovdje dođe iza mene. Ja ovako legnem i kad dođe, on dođe ovdje i tu nas dvojica ležimo. A pjevali? Joj, pjevao je mene malo prije Vlado, je pjevao celo vreme, rekao će si ispjevao dok dođe da se snimi. Pjevao je on ko... Ja. Pa on je razanoda bio. Nema to ništa. A što bio, i sad je tu? Pa i sad je tu, da, ali kažem, on je moj lepotan, lep, ja ga tako sam ga izvao. Da. Lepi moj, lepi. A jes lep? Ja. A sposoba, ugojio si ga bre Miladine. Pa ranio sam ga, jeo i on šta i ja skoro. Mi smo delili. A čime ga hraniš? Pa dobro, jeo pšenicu sam dam onako i lep, ma dam mu leba, pšenice. I ako još nešto jedem od jela, ja dam i njemu. I on jede sve isto kao i ja. Ovi veliki prijatelji atrakcija su u selu, pogotovo Miladinov cimer. On nema, njemu ne može niko ništa uopće. Taj pjevac stalno pjeva i budi na svojom komšiluku sve redu. On je jači od Dejana Petrovića. Onog trubača? Trubača onog. Je li moguće? Pa ja ne može mu ni lisca, ni tvor, ni ništa mu ne može. On je i od njih jači. Čuk, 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 čuk. I tako ova dva samotnjaka broje Božije dane, sve dok ih vreme ili neka lukava lija ne razdvoji.